Ivana Šopić otvorila dušu, voditeljka progovorila o novoj profesiji, pa otkrila koji Karićev postupak je misicu najviše koštao. Bez dlake na jeziku Ivana Šopić, bivša zadrugarka i nova voditeljka emisije Zadruga, Narod pita, ugostila je ekipu emisije Premijera u svom novom domu. Učešće u 3. sezoni najgledanijeg reality showu programa Zadruga obeležio je njen oštar stav i britak jezik. Sada gledaoci televizije Pink imaju priliku da više Ivanu u skroz drugom izdanju. Još dok sam bila učesnik Zadruge, mnogi su mi govorili da meni stoji taj posao i da bi mi lepo legao, međutim, mene je uvek taj posao voditelja ograničavao. Ne možeš da kažeš šta misliš, ne možeš da imaš izraze, lice koje bi inače bio, što je normalno, da okreneš očima i kažeš, ne pričaj gluposti, priča Šopićeva, pa nastavlja, to je najveći problem, ali čovek se navikne, ali kad slušam nekoga ko evidentno priča laži, znam da laže i da pokušava da se izvuče. Mnogo je lakše biti učesnik realitija nego voditelj, jer ja sam kao učesnik mogla sve da kažem, priča ona. Šopićeva se osvrnula i na intervju sa Jovanom Ljubisavljević, trenutnom devojkom njenog bivšeg dečka, Stefana Karića, susret. Svi su očelivali kao da je neki boks meč, kaže voditeljka kroz smeh, pa dodaje, ljudi su mislili da ću da je maltretiram ili da je preskačem, da je stavim u situaciju da joj bude neprijatno, ali nikad to ne bih uradila, za mene su to jeftine igre, mislim da sam iznad toga. Mislim da su Jovanu mnogo više koštale živaca te devojke koje Stefan nikad nije priznao da su devojke, koje peckaju dok su u žiriju Zadrugovizije, flertuju ili kažu nešto dvosmisleno. Ja mogu da budem i bezobrazna i surova, ali nisam kvarna, to ostavljam isfrustrijanim ženama, zaključuje Ivana u emisiji Premijera. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.